Osim domaćina, ansambla Doma kulture Pirot, na ovogodišnjem festivalu učestvuju i folklorci iz Čilea, Mađarske, Jermenije, Grčke i Bugarske. Među prvima su u Pirot stigli i predstavnici ansambla iz Francuske. Prvi put su u našem gradu. Je m'appelle Marine et alors c'est la première fois. Zove se Marine i ovo je prvi put da dođe sa ansamblom u Srbiju. Kaže da imaju širok program, da su sve to različite koreografije i da će da igraju koreografije koje potiču iz srednjeg veka. Tokom boravka obići će grad i okolinu i kulturno-istorijske znamenitosti. Predstavit će tradiciju svoje države, saznati više o tradiciji Srbije, a moći će da probaju i gastronomske specijalitete, pirotsku peglanu kobasicu i kačkavalj. Kaže da su dosta putovali i da su išli prošle godine u Kanadu, u Englesku i u Tursku, da su posetili čak i Portugaliju. Ovogodišnji festival 15. je po redu. Svake večeri pre koncerta ansambli će prošetati ulicama grada. Od hotela Sinkom preko Golemog mosta, Gradskog trga do Omladinskog stadiona gde će imati nastup. Cena ulaznice tradicionalno je i ove godine simboličnih 50 dinara.